Hello, stigla sam, Keva bila u šopi i danas sam nešto mnogo, mnogo lepo našla što zanima baš ženski pol. Idemo da vam pokažem šta sam kupila. Sad ću da počnem da ispakujem iz kesice šta je Keva kupila. Samo da vam ispričam, bila sam u grad malo pre, u Beljini, i naletim na jednog čoveka što je jako interesantan, mislim ne on, nego proizvode što on prodaje. I tako smo se baš lepo ispričali i još jednom da mu se zahvalim za sve to. I evo sad, vadimo iz kesice. Kako vidite, kesice su tu. Ja sam našla jedan čaj od orhideje. Znači, on je jetrom i on, to je biljna čajna, neka komešana, miks neki, što pomaže kad imate probleme sa jetrom. Jetra se nalazi ovde i ovo ljudi pročistava. Ono čisti jetru, čovjek je rekao. Ajde, to je to. Da pokažem još. Ovo isto. Vidite. To vam je jedna vrsta propolisa. Ali to je med sa dodacima. Sad ću vam ja pročitam šta je to. Med sa paprikom piše. Znači, on je meni rekao, najbolje u čaj ovo da se stavi, jedna kašika. I da uzmem ja sad stolicu da vi mene i vidite. Nemoj se čudite, Keva je stavila ovaj naučere. Pred spavanje stavite jednu kašikicu u usta i onako u laganini progutate. Ili u čaj. Može se isto lako promeša. Ali strogo, strogo mi je rekao ne metalnu kašiku. To svi znamo. Znači plastičnu ili drvenu. To. Idemo dalje. Onda je moj muž isto našao jednu kremicu. Mada piše na nemački, sam videla Alpenkreuter kreme. Ali on je rekao da je bitan ovaj znak ovde. To je ta proizvodnja njihova i ovaj krema leči, znači on je mome mužu, sad ću vam ja ispričam, mome mužu namazao malo ovde, umasirao ga ovako, kaže ko kad ide sat, znači u tu stranicu. Ljudi, ovo je za 3 minute njega prestalo da boli, neverovatno. Ja nisam verovala, evo da vam pokažem kako izgleda. A sad znam zašto je taj znak, kanabis ljudi, znači malo vrste droge, ali pozitivno. Kanabis znači semenke i ulje. Ima, znači što mi je rekao? Rekao je 7 dana stvarno da se ovo maže pred spavanjem, znači njega ovde uvek boli, muža, pazi fazon, muž mlađi od mene, a njega boli. Kevu jok, ništa. Znači, ja ću moga muža da ovde lijepo namažem, sve umasiram i leđa i rekao da se ostavi majica ovako gore, znači da je lijepo propirka. To je bitno, čovjek lijepo nam objasnio i to ćemo da uradimo. I onda ide balzam za sinusi. Balzam za sinusi. Šta je balzam za sinusi? Proizvodnja je Pavlovića mast. Svako je čuo ili se seća kad imao malu bebu Pavlovića mast. Jedna vrsta, druga sorta se mazalo tamo zbog pelena, ovo ono. A ovo su sinusi balzam i za bronhitis. On je rekao, ovo nema da se kupi ovako po prodavnice. Znači, oni idu po pijacima, po vašar bude
I dao nam jednu kartu, vizitnu, i tamo je on napisao broj telefona, znači ako hoćemo. A rekao mi je da u Banja Luci i u Sarajevu ima ta prodavnica. A ovdje ne. I sad idemo ovako. Vidite kako je ovo. On je mome mužu rekao, pošto on malo i hrče. Samo ovako uzmi, ovako malo, namaži pred spavanje. I to toliko kaže, sinu se olakša i sve da će spavat ko beba. Ajde, kad ćete vidimo i to. To smo znači isto uzeli i čaj. I onda je dao meni taj čovek ovu kremu. Bilje Pavlović, krema za lice, za, znači neki serum. Imao je on i ulja i sve, ali je rekao da meni ovo, taj serum Smilija, pomaže. Pošto je vidio da su mi ruke malo suve, on je rekao, gospođo, dajte malo da namažemo. Ja sam rekao, ok, evo vidiš, uvijek ima čepić. Ah, šta miriše? Onda je on meni ovako to lijepo stavio. Znači, ovo ljudi nije masno. Ovo upije. Ja sam bila oduševljena od njega da je on to meni ovako namazao. Čisto ono, znaš, pored ulice, a light. Kaže, jako imate suve ruke. I on nam je pogledao i lice. Ja ne znam jesu te ljudi školovani. Verovatno jesu. Što deluje ovo lepo. Ovaj balzam. E sad, sad ću vam pročitam šta piše. Shea Butter, vitamin E, serum smilja, izvinite, neki cvet pamuka i ulje lješnjaka, znači od lešnika, kako mene se kaže. I sklanja, znači on je meni rekao, fleke sa lica i ovdje ove borice isto se može malo spore. Znači, pred spavanje dame obavezno. I krajom kraja, da vas ne zadržavam, pošto bila i čerkica s nama, on kaže, ovo vam je ekstra poklon za čerkicu, ulje od ruže. I mi gledamo u njega i kažemo, šta ćemo s tim? Znaš, kada on nama pokazao ovako, kaže, samo malo, iza uljeta, uši, uveta, ovako. Kaže, to ti je ruža, miris ruža, 100% eteriško ulje. I on je to njoj poklonio, tako da hvala gospodinu još jednom za to. Evo, znači čaj, ulje gratis, krema, balzam za sve. Ova hit vrh krema, ovaj med i sad sigurno se neko pita pošto je Keva to sve dala. Platio je moj muž i mi smo dali 180 marke za ovo sve. Znači oko 90 evra. Ali za zdravlje nije mi žao. I ne mora nikada se kaže hvala nekom kad ti da lek. Ovo je lek, ljudi. Tako da uživajte i vi u ovom ako negdje naletite. Ja sam samo htjela da izreklamišem šta je meni dobro, a meni je vrh vrhova. Ovu kremu ću ja večeras da probam. Ljubi vas Keva, ako niste abonirali, subscribe, ostavite lajkić, pišite u komentare šta vas zanima i vidimo se na sljedeći video. Ćao!